classic videos and oh, yeah. So then ma ne posso andare. Lei mi usa la 3000 za ramen, ali u Beogradu se ne javlja. Nisam ne. Pantalone ne. Znači ništa se nije videlo. Ova strana, znači to, ovo je sve što se videlo, dole ništa nema, a sa ove strane... Ona ide, ona ide. Ulazi jedna žena, kako je otvorena samo ne. Do one ulice do Karađorđeva. Ja ti vam kažem, mi smo ovde na poslu i ne možemo, a ovo je jedan iz... Ono kao, daj ovog malo. Ali je bilo loše. No, nije, ne znam. Ja. Ovo ne može hudje, ko je tako? A ne znam, slušaj. Ima i imao se i smeja, kada ga vratio sam, ne znam. Rekla je da pozdravim momka što je otvorio.